Zdravo ljudi, dobrodošli u drugu epizodu našeg novog formata koji se vrlo inovativno zove News Quiz. U prvoj istorijskoj epizodi host je bio Marko. Host. Molim publiku i učesnike da ne dobacuju. Znači, Dražiću niste dobacivali i ne znam zašto me prekidate. Da nastavimo. Dakle, ja ću biti vaša, ajde da kažemo, domaćica. Hostkinja. Hostkinja danas. Moje ime je Jelisaveta Memedović, a učesnici ovo nedeljne epizode su Viktor, Nenad i Marko. Molim vas da se svako od vas kratko predstavi i kaže čime se bavi. Moje ime je Viktor Marković, ja sam naučnik u institutu Torlak i Batut. Dobro. Ja sam Nenad Milosavljević i ja sam biznis guru Milice Dabović. Ja sam Marko Dražić, ja se bavim ekstremnim sportovima, paraglajdigom, parkurom i vožnjom GSP-om. Bože me sačuvaj. Sada kada smo upoznali naše učesnike, možemo da pređemo na prvu igru. Kao što dobro znate, ja sam žena od strukture, zato sam i preuzela genijalnu strukturu koju je moj kolega Marko Dražić napravio. I prva igra je ABCD avioni. Ja sam eto možda malo napravila neku izmenu i ovu igru sam nazvala Izaberi odgovor po svojoj meri. Mislim da je to skroz u redu. Dakle, poenta je da imamo pitanje, imamo 4 ponuđene odgovore, samo jedan je tačan i kolege će pokušati da odgovore, nadam se, tačno. Koliko poena ja dobijem za svaki tačan odgovor? Molim vas, nemojte da se c***ete od početka. Mislim da moraš da ponoviš ovo. Bipovaćemo ovaj deo. Znači, svaki tačan odgovor vama donosi 5 poena. Hvala. Može. Nema na čemu. Koliko je godina Sirius Black proveo u Azkabanu? 14, 12, nije uopšte bio u Azkabanu ili 13? Šta je Sirius Black? O čemu pričamo, ljudi? Ne znam. Ovo je Harry Potter. Ili imamo pomoć prijatelja? Imate u vidu Nenada Milosavljevića. Prijatelju, da mi pomogneš. Ja ovo mogu samo da nagađam, a moja svastika ima da me ubije kad bi bude vidjela da ne znam ovo. Je možda ponovih pitanja, Sirius Black koliko godina? Koliko je godina Sirius Black proveo u Azkabanu? 14, 12, nije uopšte bio u Azkabanu ili 13? Azkaban je kao... Zatvor. Aha, ja sam mislim, Sirius Black je... Sirius Black je jedan od likova u... Crnac. Koga je glumio? Alan Rickman? Ne. Samo njega znam. To je profesor Snape. Pa dobro, izvinjavam se. Viktore, koliko ti misliš da je glumio? Pa crnac neki. Ne. Black? Nije tad još bilo woke kulture. Ajde da nagađamo, šta da radimo? Pa mislim da to sve vreme radite, ali ako niste da sam... Šta, možda sam ja pročitao ovu knjigu? Ja se nadam da jesi. Možda blefira sam. Čekaj, da li se on pojavljio u prvom delu? Ja sam gledao... Ja sam deci čitao ceo film, prvi deo, ali ničak se ne sjećam. Pojavljuje se kasnije, izuzetno je važan lik, zato što je važan glavnom liku Harry Potteru. Ako je izuzetno važan, ja bih rekao da je bio u zatvoru najduži niz godina moguć od ponuđenih. I ja mislim, ajde čekaj, ti kažeš to je onda 14, ajde, ja kažem 12, jer ako ga nema u prvih nekoliko delova, bio je u Mardelju i onda je u petom delu izašao. Ja ću kažem da nije bio uopšte. Dobro, to su vaši konačni odgovori. 12. 14. Okay. Nenade? Nije bio uopšte. Ok, sramota. Marko, tačan odgovor. A tako je, bre. Što smo mi sramota? Molim? Što smo mi sramota? Nismo mi sramota, njega sam ukenjalo. Pa mislim, nekog sreća, nekog pamet, izvinite, ali... Sramota njega što je čitao Harry Pottera. Ne, nego i tebe isto. To je blam. Znači, bukvalno niste znali. Igra ga Gary Oldman, znači on je kum Harry Pottera. Gary Oldman. Gary Oldman glumi u Harry Potteru. Apsolutno, najjači glumci glumi u Harry Potteru, jeste. Zato što je to ozbiljna franšiza. Pa novi Harry Pottera sad seku vene, bukvalno gledaju ovo. S kim radim? Dalje. Čekaj, 5 poena za mene. 5 poena za Marka. Možemo da prekinemo kviz ovde. Ne. Sljedeće pitanje. Kada je bio mlad, Christopher Walken je radio kao? Pod A, poštar. Pod B, predavao engleski jezik malim Kinezima. Pod C, ukrotitelj lavova u cirkusu. Ili pod D, mesar u kasapnici.
A ima opcija da je bio možda plesač, jer ima on i spot kada džuska u Fatboy Slimu, jako dobro džuska. Ja to znam. On ume čak i da džuska po plafonu. Ja to znam, mladi kolega Dražiću, ali to bi bilo previše, kako bih rekla, očigledno da bude to. I onda sam to izbacila, da, dakle on se bavio i plesom. Šta su, izvini, šta su odgovori? Pošta? Kinezi? Mali jezik? Kinezi. A baš mali. Ako mu se javi neko 30 godina, žao mi. Tako je, tako je. Okay. Ukrotitelj lavova u cirkusu i mesar u kasapnici. Samo lavova. Mesar. Nenade, dobro. To je vaš konačan odgovor. Jest. Ok. Pa to je suviše jednostavno. Ja, meni deluje da on, ako je neko rođen onako sa svojim izrazom lica da bude ukrotitelj lavova, to je on. Mislim, kad ima taj hladan pogled, onako, ja da sam lav, baš bi ga slušao. Tako da moj konačan odgovor je, on je definitivno bio ukrotitelj lavova. Okej, Viktor? Šta će se ovo znači? Javio sam se da dam odgovor. Okej. Poštar. Zato što dok si poštar, možeš da naučiš da dobro plešiš. Da? Jeste, moj poštar svaki put kao Đogani odigra. Jeste, malo se govori o tome koliko su poštari dobri plesači. Meni poštar svaki put ušeta u stan onako plešeći. Moonwalk. Ja samo kažem da postoji mogućnost, ne kažem da svi poštari to rade. A čeki, ako si ukrotitelj lavova, ti hteo nehteo moraš da imaš raznorazne pokrete kad te lav ne sluša. Tako da i ti onda naučiš dobro da plešeš. Ti lavovi su svi drogirani. Čak i po plafonu. Ma dobro, mislim i ovi lavovi su i manje opasni od ljudi kojima ideš da daš, na primjer, sudski poziv. A mali Kinezi? Pa dobro. Zašto se ne priča o mali Kinezima? Mali Kinezi u drugom pitanju. Nisu oni, kad je on bio mlad, to je bilo davno, on je star čovjek. Kad je on bio mlad, mali Kinezi nisu još učili engleski. On ne zna engleski. Tad je preko MySpace-a morali im držati. Tako da taj odgovor, to je očigledno šaljivo. To je podmetačina. A ja sam pomalo duhovita. Dobro, dakle, dali ste vaše konačne odgovore i moram da vam kažem, Marko Dražić šije. Šta? Šta? Dokle više? Ukrotite lavu u cirkusu, da. On je Christopher Walken, da. Marko, 5 poena, dobiješ ukupno 10, vas dvojica po nula ko vrata. Molim. Jel, ok, sad da prekinemo kviz. Ne. Ne, satraću ga na onom pitanju gdje ima 30 poena. Ja vas molim. Da znate da Christopher Walken ne koristi uopšte kompjuter? Walkman. Ni, telefone, ništa. Ni Walkman, da. Jeste, živi van grada i ne priča ni sa kim, sem sa bukvalno svojim poštarom. Samo kroti lavove. Živi sa lavovima. Kroti lavove po cijelu dan. Kroti lavove u slobodno vreme. Pa on je u stvari bio inspiracija za onaj dokumentarac. Koji? Aha, Tiger King. Jeste. Teo sam da kažem da znam ja nešto o Christopheru Walkenu, malo prije si nas ispivala. Drago mi je da zna, pa vrlo ne... Znaš, brate, nešto, a ne znaš ovo što treba. A je glumi on u Harry Potteru u nekom delu? Christopher, ne. On glumi ovog, kako se zove? On je bio Batmanu. Dobro, bio u raznim filmima. Bio u raznim filmima, da. Prekinite. Meni je najpoznatiji Fatboy Slim. Dosta. Sljedeće pitanje. Čekaj, znači da samo utvrdimo 10-0-0. Znači, zašto mu dozvoljavate da pobeđuje? Ovo je nemoguće čak i za mene koja se voditelja. Čovjek je rekao, ukrotite lavu. Ja se na sebe ne bih kladio. Namešte na pitanje. Pa. Treće pitanje. Koliko pubova ima u Londonu? Pod A. 5460, preko 8000, 4314, ili manje od 3000. To je ovaj kao inspirisana si time što si sad bila po pubovima. Tako je. Bilo si u svim ili? Viktor, nešto to je pitanje, to je za patronđije, on ideo. Pita je za 10 godina. Za patronđije je pitanje koliko sam pubova bilo u Londonu. Ne, ovo je sada pitanje na koje morate. Čekaj, preko 8000, manje od 3000 i neke dve tačne cifre imamo. 5460 i 4314. Uf. Pa, teško da imamo baš tačan odgovor. Čekaj, jedan od ovih odgovora je sigurno tačan. Da, da, ali ti misliš da stvarno neko baš ima u pub? Da. Jer baš u pub da ima. Da. A kasi, koliko se često podvlači crte? Šta ako se neko bankrotira prekiče? A to je ozbiljna zemlja. A povučena je crta ove godine. A, to je pa to nisi precizirala. E, pa to onda nije do kraja tačno. Dobro, da, koliko pubova imalo u Londonu krajem 2023. godine? Već ima smisla. Do sad je verovatno već otvoreno. Ja vidim čudno mi pitanje. Jer, znaš, nemaš neki brojač u real time-u. Samo da vam kažem nešto, niste ovako kmečali kad vas je Marko pitao. Znači, saberite se. Ja ne mogu da radim ovako. Oduzimaću poene. Šta znači? Oduzimaću poene. Što? Šta da mi uzmeš? To je tačno. Ti ćeš u minus ko slagalici, Slavoljub. Ja mislim da postoji ta varijanta da odemo u minus, Šana, čuti. Znači, nemoj biti Slavoljub. Dobro, ali sada smo uspeli jako iskusno da provalimo da je u pitanju tačan broj. Jeste, po tvojoj reakciji se vidjelo da srčano broj, braniš ideju da ima tačnog broja, znači nije 3000 i 8000, nego je neki... Znaš da ne blefiram?
Onda kidaš. A koje su bile dve cifre? 4000? Meni je taj na 4000 u startu zvučalo. 5460. A ja ću taj. Preko 8000, 4314 ja i manje od 3000. Dobro, Viktore? Preko 8000, tako reći, 9000. Pabovo, Londonu. No, ok, ovo mi seksi. Viktor će dobiti 2 poena zato što je otpeva. Viktor... Čekaj, ja sam se prvi... A za prateće vokale? Ne. Marko, žao mi je, žalite se Milke Canić. Znači, Viktor 2 poena... Nenad 5 poena. Molim, Marko, bravo ja. Nula. Šta da radim? Au bre. Dobro, pa malo. A baš je bilo glupo, sreće se okreće. A baš je bilo glupo pitanje. Izvini doktor Igi, nisam te prepoznala. Sljedeće pitanje. Naziv jedne od zbiraka Marka Tomaša je 29. maj, 12. maj, 39. maj ili 13. jul. Čekaj. Ideš. Ovo je neka forica, kao nepostojeći datum, a? Ne mogu to da ti kažem jer ću ti onda baš pomoći. Čekaj, znaš šta? To je tačno. Delo je, da, znači, samo da jedan datum ne postoji. Ali pazi, on ako je pisao tu zbirku, ako pre toga malo popije, nešto malo se opusti, moguće da se on istripuje da je to napisao 39. maja. A šta ako pije 13. jul? Votku. Mhm. Uh-huh. A koja se još opcije? 13. jul, pa. Plantaže crnogorske vino. Vino? Da. Vino. Ja mislim... Oduzet ću ti 2 poena što imaš. Pevi nešto brzo. Prelepo crno vino, Sauvignon. Tako je, tako je. Koje smo još imali opcije? 29. maj, 12. maj. 29. maj je jako lep datum, tad je Zvezda uzela titul u Bariju. Sigurno je on to. I moje sestri rođenoj je rođendan. Dobro, to je manje bitno, ali Zvezda, znači u Bariju pobedila, ali... Nadam se da krećeš se ka slavoljubu. Znaš kako, Marko Tomaš, on je beš iz Mostara, tako da ako za nekog navije, to je verovatno Velež, tako da je mala šansa da bi baš po Zvezdinoj tituli nazvao zbirku. E sad, tvoju sestru kad tad poznavao, možda bi po njoj, ali opet nisam siguran. 13. jul. Tvoj konačni odgovor. Da, provalio sam je kako je previše znala o 13. julu. Nenade. Aj sad recite vi ako smete. A ja sam prvi rekao. Pa ajde, ja ću kažem 39. maj. Dobro. Pa ja sad imam jednu moralnu dilemu. A ta moralna dilema što imam tu knjigu. Ali s druge strane, olakšavajuće okolnosti da nisam nikad otvorio, ali sam je kupio malo onako izdanje. Ovo je uvreda. Nisi čitao tu zbirku? Nisam, ali imam je, na pravilu. Vidiš što nije čitao, nije pogledao koricu. Ne znam kako se zove. Male, ali nije to je na sajmu knjige kad kupuješ knjige pa ti onda... Koje boje? Kupiš na kilo. Ma neko džepno izdanje uvali ti u fazonu kako si kupio ovih 7 knjiga, evo ti 8 evo za ti 20 Tomaš dinara. To apsolutno nije istina, Marko Tomaš nikad nije išao za 20 dinara pod jedan. On je lično rekao, evo ti daj mi 20 dinara. Tako je, on ti može poklonio sa 20 dinara. Meni su dali njegovu knjigu i neka sekta mi je dala knjigu za džabe. Kucali su, dobar dan, možda pričamo Marko. Tvoji satanisti u loži su ti poklonili, pretpostavljam, kad ste bili na sastanku. Dražiću, ko je tvoj konačan odgovor? Pa, znam da je 39. maj, bio je čak kod nas i u 24 minuta on gost. Ali, da si pitala naziv neke pesme ne bih znao, ali evo, moj konačan odgovor je 39. maj. E, kako te navukla? Pa ne mogu da verujem. Dobro, u redu, svaka čast, 5 poena, Viktor. Makar nije oduzela poene. Marko... Marko, Nenad. A mogla je. Po 5. I sada prelazimo na našu drugu igru. Čekaj, ko baci ovako papir. Koji je skor posle prve igre? Ko vodi? Marko 10, Nenad 10, Viktor 2. Izvinjavam se. Marko 15. Ovdje je problem. Izvinjavam. Prvo igri. Pa kada si tek u petoj igri? Marko 15, Viktor 2, Nenad... Čuti, ti nisi ni vodio bre poene u prvoj igri, ja pišem ovdje, trudim se. Nenad 10. To je bre ozbiljan pristup, svaka čast. Ali sve piše tamo na semaforu. Ti si najbolje voditelj kojeg kviza do sada. Hvala, hvala. U top 2 sigurno. U top 2 sigurno. Vidi kako žica poene, evo te ne mogu da verujem. Ti si pevao, brad. Samo si meni uvlači, nema nikakve problema. Idemo na drugu igru. Trivija nedelje, nisam se nešto trudila da menjam taj naziv, šta da se radi.
Ova igra donosi 30 poena, znači jako je bitna. Nadam se da će moje kolege imati više sreće nego što smo mi imali prošle epizode, zato što ono nije mogao Bog Otac da spoji. Pa ja se nadam da se da neko normalno. Bukvalno sad može da nas ono, da pređeš u vođstvo. E sad, kao i Marko prošlog puta, ja ću da vam dajem poenčiće ako, znači, krenete od 30, pa ako odmaknemo 5 minuta, jebi ga, ne može 30, znači može ono 12. Neko će svojiti barem 3 poena. Tako je. Zašto je film Schindlerova lista značajan za Spielberga? Za Spielberga? To je lako pitanje, zato što je to jedini film koji on snimio u crnoj i beloj tehnologiji gdje ima jednu scenu devojčica u crvenoj haljini. I to je jedinstven film u tom smislu. Sigurna sam da nije jedinstven film u tom smislu, da postoji još neki filmovi koji su bili crno-beli tipa... Čarobnjak iz Oza. Charlie Chaplin. Ripley. Nego ovaj Safe Zone, kako se zove, nije Safe Zone, nego ovaj... Ne znamo, a? Crno-beli je, bre, pa samo se vidi ona devojčica u boji. Ali nije to, da, Marko. Nije to Schindlerova lista. Kako se zove taj film? Ne, i drugi film koji smo gledali sad skoro i Kritika kapitalizma i nebitno. Ovo Logor. Tako je, Nenade, bravo. Logor, tako se zove film, Logor. Zona interesa, zona interesa. To nije crno-beli film, izvini. Bilo je crno-belo u jednom trenutku, pa se... Ovdje je Schindlerova lista, ceo film je crno-beli, ali i samo devojčica ima crvenu haljinu. Dražiću. Ne raspravljaj se. Tako je. Ništa čuti neko vrijeme. Molim vas, ili imate vi neke pomoći? Uzet će nam poene svima. Spielberg je Jevrej. Okej, ali to nije. Nije. Zbog čega je značajna Schindlerova lista za njega? Pogađajte dalje, ajde, šta je još mogao da bude? Znači, zbog čega je značajan za njega? Za njega lično. Pa, njemu su svi filmovi značajni. Ali baš ovo je specifično značajan zbog nečega. On ga je režirao. Da si pitala, Park iz Dobar Jure. čekaj, on je Schindlerov sin. Jel da? Ne. Nije. Nije niko bio na toj listi, ja? Ne. Čekaj. Schindler pravi liftove, jel tako? Bio je, vozio se liftom kad je došao na ideju da napiše scenarij za taj film. Schindlerova lifta? Ne i ne. Nenade, počne da ih vadiš, molim te. Ne znam ja ovo, stvarno treba mi malo još neki hint. To je jedini njegov film koji se ne dešava negdje u svemiru, koji nije neki SF, jel tako? Ne, ne. Nema ni jedan, bukvalno. Ne. Jedini? Ne, nije ovaj film. Jedan od tri filma koji... Da, nije to. Čekaj, razmišljam kako da vam pomognem. Nama nema pomoći. On jeste dobio značajne nagrade za ovaj film, to jeste pokupi, to jeste mu značilo, ali postoji nešto što je također mu doprinelo da ovaj film mu bude... Drag, značajan. Da nekako zaokruži priču. Znači, aj kao pusti Oscara, to nema veze, ima još nešto. Da li je film nekome spasao život? Pa nije, njemu konkretno nije spasao život, ali mu je spasio neki status. Spielbergu? Da. Šta su teli da ga canceluju zbog Parka iz Dobar Jure? Ne. Zbog IT. Zbog IT. Zbog toga što čudno pipa ovaj dete. Čekajte, ljudi. On je nekako do tada, nisu ga doživljavali kao ozbiljnog reditelja. Da, Kapetan Kuka je bio pre toga i to je ipak dečiji film. Jel to? Ne. Svi su dečiji filmovi. Neki... Park iz Doba Jure uopšte nije dečiji film, to je ozbiljno strašno. Živjeni Harry Potter. U konkurenciji Harry Pottera jeste ozbiljno. Da. Je li nešto razotkrio tim filmom? Ne, nešto je završio tim filmom. Nešto je završio? Neki porodični, neki zavet, nešto. Neki pradeda, deda mu je rekao, sine, ti jednog dana da ovo ovekovečiš. Ne. Ali na nekom sam blagom tragu. Pa, zbog toga što je s tim filmom uradio, možda je ispunio dedinu, pradedinu želju. Da se obogati? Ne. Možda su razotkrili još nekog preostalog nacistu? Ne. Hoćete da vam otkrijem? Pa moraš hint neki. Neki hint. Mislim, ne moraš. Ali ono, ako si okej osoba. Ja sam baš pomagao da ostavim. Evo, prijavio je taj film negde za nešto. Za Oscara? Ne, to je čak i to je veliko, ali nije to. Njemu lično sigurno... Je se prikazao u nekom muzeju... Za neki muzej Holokausta. Muzej Holokausta, lično.
prijavio se negde sa tim filmom? Da. Poslaće ga na Mars, oni raketi, kad bude... U Žabac? Išlo. Ne, to ipak pričamo o 2002. godini i mislim da nisam. Tad je Žabac postao. Da. Čuo sam da nema taj film, pa... Da. Lično u Žabac postao. Znači, snimio film, završio i kad ga je završio, prijavio ga je negde i kaže, ma daj s ovim filmom da probam. Na Palički festival. Sopot. Ne. Ali jeste nišao, šalim se. Kan. Ne. Što ne bi došao u Kan ovako, njega svi znaju. Da. Oma, ljudi zvali su ga, oni svak... Čekaj, u nekom galeriji, nekoj momije prikazano tako ne. Nešto? Ne. Ne. Je li zakopan u neku kapsulu, ono kao... Ne, ništa nije zakopao. A nije. Pa, previše je ovo teško. Ili ja ne znam Spielberga. Pa ja ne znam... A moram kažem, nisam gledao film. Ubre. Znači, pazi, ceo film pa, je crno... Pa mnogo mi je težak. Ceo film je Viktor je crno-beli, pa, težak mi je film. Ali imaš jednu scenu koja nije crno-bela. Pa nije mi to od pomoći, moram Hoćete da kažem. Hoćete da vam kažem? Pa morat ćeš. Ajde, kaži, ne znam. Nula poena. Nula poena, ili barem neko blizu bio pa da dobije ono pola poena. Ništa. Ne. U pitanju je film, zašto mu je značajan? Zato što je s njim diplomirao. On je snimio Schindlerovu listu i onda otišao s tim filmom i prijavio ga za svoj bukvalno bachelor degree da završi. Diplomski rad. To je džidanje, pa kako može se dođe? Ej, ja sam dobio Oscar, ako mogu... Pa ne, to ne može. Pa čuri, ako može Spielberg, onda valjda može mi... A za početak ti dobio Oscara, pa ćemo lako da diplomiramo na FDU. Da, vidite to. Dosta zanimljivo, dosta velika trivija. U isto vreme je inspirativno i obeshrabrujuće. Nisam znao da je toliko neobrazovan lik. 2002. brate, zamisliti što je on vidiš, se snimio. A vidiš, on je počeo studira kad nisu postali color filmovi. Pa čekaj, reci mi, je li položio? Pa jeste. Bilo bi baš porano, kao kolega, ne, kolega nije ovo dobro. Super ste se iscimali, ali nije ovo dovoljno za prolaz. Morate u sljedećem roku. E, dobro. Idemo dalje. I dolazimo do treće igre koja se zove Nastavi stih, toliko kompleksno da nisam mogla da naučim na pamet naziv. Igrači treba da pogode koje reči se nalaze u stihovima koje nedostaju i svaki pogodak doneće im 5 poena. I onda samo pitanje, se svi stihovi koje nastavljamo rimuju? Ne. Ne? Ne. Pa to je onda nemoguće. To je poezija. Ja te podsjećam da si nam dao Harisa Džinovića, Desingericu. Sve se perfektno rimovalo. Apsolutno se ne rimuje, a posebno ne Desingerica, a ni Doktor Igi Dobro, ajde, ono Tašmajdan, nije Tašmajdan, nego neki... Ali kako je to poezija koja se ne rimuje? To je pogrešna poezija. Dražić, hoćeš da ti oduzmem poene? Čudim. U redu. Prva pesma koju će pogađati zove se Dva telefona od autora Cobija i Seksija. Kratko je, dakle... Nekad sam gurao kile, a sad guram novu. A sad guram novu? Pa pogodite koja je. Mile. Sile. Ne. Nekad sam gurao kile, šta to znači? Nekad sam gurao kile, u smislu u teretani guro. Znaš ono kad guraju u teretani? Da, siguran sam da to znači. A možda i gurao... Svobi u teretani non stop. A možda i gurao neke kilograme nečega, navodno ne. Ne znam ja to. Ne znam, ne mogu kile, da pomognem. Nisam gurao sa njima. Aha, nekad sam gurao kile, a sada... Guram novu. Nema smisla. Apsolutno, da. Ali Desingerica se... Rimovo se perfektno, Desingerica. Jeste. No, on zna šta radi čovjek. Čekaj, sa ovo barim rimuje ili nema smisla i nema ni rime? Nema rime. Nema rime, ali ima izuzetno smisla. Znači, vrlo je onako, kako bih rekla, jasno kad čuje. Pa sve ide, nekad sam gurao kile, a danas guram novu mečku. Naprimjer, ali nije. Ali nova mečka koja se pokvarila, znači baš nije. Škodu. Polovnu mečku. Bembaru. Ne. Nabrajamo sve automobile koje znamo. Ako hoćete da vam pomognem, smanjit ću vam poene. Izvinite, neće biti 5, bit će 4 za prvu pomoć, znači nije automobil u pitanju. Baš ti hvala. Da, guram novu. Guram pare u štek koji imam iza ormana. Zvuči... Ja mogu da zamislim. Ja isto mogu da zamislim. Jel melodija Biser iz Blata, taj neki fazan. Znaš kako ide dva telefona? Imam dva telefona, pa dva da, telefona. To je sve što znam. I jedan za ribu, a drugi za novu ribu. Ja sam mislio jedan za posao, a drugi za zadovoljstvo. Ima i taj deo. Je li nešto seksualno što gura ako priča o dve ribe koje ima? Pa nije. Bilo bi da je guram u novu, ali ovdje nema
Guram novu. Guram, nešto gura. Šta gura? Šta može sobi, šta mogu sobi i seksi da guraju? Da, zaboravio sam na seksija, čoveče. Znači, nekad sam gurao kile, sad guram novu... Robu, mile. Nema rime. A, okej, okay, izvinite. Jel ti ovo slušaš? Guram novu ribu. Kao, što bi gurao ribu? Slobodno vreme. Što, vi ti isto znaš tu pesmu? Čuli smo je svi u redakciji. Ja nisam. Bukvalno smo je slušali u redakciji kad smo se tripovali da... Da smo mafija. Tako je. Ono kad, kako se zove onaj telefon što je PGM... Motorola neka. PGP. Dakle, šta guraju cobi i seksi? Pile. Blizu si, ne. Pile, aha. Nisi, znači ipak se rimuje. Nisi, šalila se, zajde. Bebu? I usvojili su bebu njegovice. Ljudi, pričamo o tome da dva lika imaju dva telefona i da jedan koriste za jedan posao, drugi za drugi. Nekad, nema bebe. Nekad su bili to, danas su porodični ljudi. Da. Pa nije pesma o tome, moram priznati da ono što sam čula ne zvuče kao da su se sklonili sa tog puta, nego su baš jako na tom putu. Ali neka reč koja je poznata ovako nije sleng? Jeste, znači... Nije sleng? Pa jeste sleng i vrlo ti je poznata. Ajmo dalje, molim te, ne mogu više da slušam ovo. Dobro. Izvini. Mora da se rima, ovo je nemoguće pogoditi ovako. Apsolutno je moguće da se pogodi. Nekad sam gurao kile, sada guram novu milku, brate. Posle kile ide milion, znači milku. Poznato je. Najgluplji stih koji sam zvao tišao. Čak i covi, brat, izvini, ali stvarno, mislim, ovo je baš skandalozno. Ne, ali se barem kasnije rimuje nešto s nečem. To pročito neko pre nego što li snimali, ili imaju oni nekog u studiju kaže, brate, ajde malo doradi ovi stih. To sve teče lagano, znači... Ne, koliko su pale vrednosti u društvu ove, nevrotno? Dva telefona, jedan za robu, drugi za kola, lupam sad, ali kapirate. Da, i mi smo lupali da. Ti si sada prepričala pesmu. Pa pokušala sam da vam objasnim. Ti si sada prepričala svaku pesmu. Dobro, jel će sljedeće barem rimuje? Pa, ili savjeta? Ajde. Evo, ajde, sljedeće rima. Koliko si uložila vremena u ovoj kviz? 7 minuta? Ne, Boga mi, ulagala sam sate i sate. I ovo je tvoj maksimum. Marko Dražić, -2 poena. Kako što 2? Ajde, 13, pa ti posle različiš. A čekaj, dalje kidam. I koliko ćeš da me vređaš? Sljedeće pitanje. To bi rekli u zoni Zamfirovi, moj se manča tek penja, a ti si laziš. Ovako, ovo su stihovi jedne relativno poznate pesme naše, poznate pevačice i, kako bih to rekla, nešto? Funkinje, ona voli naš podcast, u pitanju Svarno. Sjek Aleksić, i njena pesma Hirošima. Pa kaže ovako, jer ti si bio kao gori od... Nešto neizdrživo. Čekaj, sad... Šta, fali nekoliko reči? Koliko reči fali? Jedna. Tri reči fali. Si realno. Ti si kao mašina. Ti si bio kao bog? Ne. Ti si bio kao... Hirošima? Nagasaki. Hirošima ide na kraju. Ti si bio kao Nagasaki, u stvari si Hirošima. Znači, nešto je neizdrživo. Ti kapiraš da ništa nećemo nikad pogoditi. Pa ni mi nismo mogli da pogodimo ni prevode. Ali ovo tebi problem u vama, ovdje problem u pitanjima. Ma nemoj. Jel dalje 13 pojedina? Ma nemoj. Čekaj, ti si bio kao pa nešto... Gori od nečega, nešto neizdrživo, znači iz pritisla znači, je, brate, sa svih strana. Lik je baš bio loš. Znači, Hirošima, brate, to je napravio u životu. Ozračio ju je. Ne. Ti si bio kao bomba. Kao nešto što je kao neko možda stanje, to je da vam pomognem. I ovdje se rimuje. Ali nemam jednu reč da bismo rimovali drugu, mi se to mali problem kod ovih. Pa kad otkriješ prvu, otkrićeš ovu. Sada gledalo prvi kviz uopšte. Da bi pogodio pesmu koja se rimuje, treba imaš reč koja se pre toga rimuje. Onda imaš neki hint. Jako abstraktno. Boris Đorđević ovako ne bi napisao nikad pesmu. Ja ću se onesvestiti koliko se naprežem. Znači... Pa lako. Pa daj nam barem prvu reč, pa ne možemo pogledati tri nepoznate. Ajde, kaži, ti si... Niste ni pokidali ni Milku, sad kao idemo na sledeći. Ali Milka se nije rimovala. Nije se rimovala. Kaži, ti si bio kao šta? To ne makar kaži. Koma. Aha, tako reci. Ti si bio kao koma, a šta ide? Gori od... Šta bi pogodio koma? Gori od svakog soma. Ne. Gori od... Ti si bio kao koma... Gori od Tesle i od Oma. Ja sam sigurno da je Sek Aleksić pisao o tom. Gori od miliona. Ne, Milka je bila malo pre, znači... Sad pusti Milku. Ti si bio kao koma... Gori od... Nešto neizdrživo.
Čekaj, ta se reč rimuje sa koma. Da. Ti si bio kao koma. Ajde, otpevaj. Ti si bio kao koma, gori od... Nervno sloma. Bravo, legendo! Idemo. I šta je treći stih? Nešto neizdrživo. Čekaj, to je kraj stiha. Pa neće da vam pevam cijelu taj. Sad imamo tri reči pobjede. Ima još jedno. Pa bila je koma, dobro, nervnog sloma. A, to je to. Okay. Izvinite, aaaa, ja. Znači, 10 poena. Ne. Ja ću da izađem napolje, majke. Nema, koliko nas je izvozala, znači, napustio, ne verujem. Napustio kviz. Čekaj, da utvrdimo, znači ja svega 5 poena za ovo što sam dve reči pogodio. Jeste, zato što si me vređao i maltretirao i ni podaštavao da moja pitanja nisu dovoljno dobra. Znači, sve što budu ajde govorio, sad, treću pesmu, da mi se ne sviđa, oduzimam. I možeš sad nekada baš ima smisla. Treću ima da razbijemo. Evo, pazi ovo. U pitanju je pesma od Buldožera, Yes My Baby No. Baby moja blue je ona boja, ja ponavljam, nebo je blue i oči su blue, pa jedna reč je blue. I more je blue, i pjesak je blue, i onda ove esej. Druga reč je blue, ali naravno za... Kako nebo je blue i pesak je blue. Nastavi esej. Šta je blue sve? Igra se zove nastavi stih. A ne ubaci mi reč tu i tamo. Dobro, on je čekaj, stani, pokušam se fokusira malo. Znači on je na nekom moru i sve mu je blue, znači njena bulja je blue. Možda, ali... Ali guza. Ali vrlo je važno da su sve stvari blue, baš zbog toga što je to za nekoga. Ja sam se izgubio, ajde, opet. Jako je mnogo reči. Možeš da pevaš, molim te. Ne mogu da pevam. Nebo je blue i oči su blue. I sad je nešto takođe blue. I usne su blue. More, vene su blue. More je blue, tako je. Ovoj, Dražić. I šta je još jedna stvar blue, ali nije očigledno blue. Ja, nije deo tela. Nije. Ja sam blue. Ona je blue. To nije u ovom stihu. Ali ima negde. A ona je blue. To je ona I'm blue da. Pjesak je blue i šta je blizu peska? Pesak voda. Školjka. Još nešto, šta je još blizu peska? Na moru kad val, šta je... Val. Ne mora nužno da bude... Suncobran. Nije suncobran, ali oblik možda počne. Lik sa kropnama. Kišobran. Ne. U pitanju je neka kao... Biljka. Neživo, ne. A kaktus? Alga. Nije u moru, nije u moru. Palma. Bravo, legendo. Oh, palma je blue. Palma nije blue, čekaj. Ali blue kao tužna. E, sad dolazite do toga zašto je sve ovo blue. Za koga je to blue? Kakav je to tip osobe kad mu je sve blue? Čekaj, mi pogađamo ceo album Buldožera. Ne, ovo je jedna pesma. Za jednog bluzera je blue. Ne. Za nekog tužnog je blue. Ko vidi tako od promenjene boje? Daltonist? Bravo. To bre! Šta? Čekaj bre, šta smo... Ajde sad celo da čujemo ovo Remek-Delo. Jel neka pesma ima smisla koju si odabrala? Šta je ovo? Ovo je jedna najpoznatijih pesma od Buldožera, izvinite. Vidim. Buldožer. Znači, baby moja, blue je ona boja, ja ponavljam, nebo je blue, i oči su blue, ljubav je blue, i more je blue, i pjesak je blue, i palme su blue, ali naravno za daltonista. Evo majko mu kad pesnikinja zadaje. Znači, ja ne vidim. Dobro, da se dogovorimo da ako... Koliko sam ja dobar sad? Savete sledeći kviz vodi da ovu igru izbacimo. Pa ne, obuklo sam mohar. Čitanje u stana ne. Možete slobodno da se žalite i čaru u sobi pored ako vam se ne dopadaju moja pitanja, a mi sledeći možemo... Sledeći igra nastavi poglavlje. Evo, Andrić, kako ide deveto poglavlje? Nenad, stvarno mi je žao, ali nije mi žao. Nenad, dva poena, Marko... Što dva poena, pa znao je sve. Čekaj, šta, pa za nije svako po 5 poena? Ti si znao palmu. Svako po 5 poena onda. No, ja sam znao ovo, ja sam... A čekaj, Viktor baš ništa nije znao. Ali baš sam vam mnogo pomagala, ne može tako. Pa mislim da je bilo kada nam pomogla. Dva poena. Dobro, daj šta daš. A ja? Ti dva poena. Ajde, ti možeš tri, pošto si imao dve reči. Ajde, ajde. Eto, pa dobro. Umesto 15, dobro. Došao sam ovde za sirotinju da žicam. Prelazimo na našu sledeću igru. Ona se zove Pronađi vezu. Ova igra donosi takođe 30 poena, kao i ona prethodna. Ukoliko odmah pogodite, ukoliko odmah ne pogodite, onda vam se lagano smanjuje. Koja je veza između Zdravka Čolića i Beatlesa? Beatlesa? To je lako pitanje. Imaju jako slične frizure, one šiškice. Ne. Lokica igrala i za njega i za Beatlesa? Ne.
Koliko poena se dobija? 30. Nije vredno ovoga. Pa vredno je, 30 poena je okej. Okay. Ne, ne. Zdravko Čolić i Beatlesi. Prilično su muzikalni i jedni i drugi. Tačno. Bravo, bravo, ovo si pokušao. Tačno! Za početak, da nastaviš dalje. Najgora veza. Snimali su u istom studiju. Ne. Nekad. Da su nastupali, ja. I kad u Beogradu nastupali bi oni na Marakani gde je nastupao Čola 2001. Predivno, ali ne? Ne. E, šteta što nisam obukao majicu s Beatlesima. Bilo bi baš lepo. Možda bi me pomoglo. Ne bi. Oni imaju pesmu April u Liverpoolu. Ne. On, trebali da imaju pesmu April u Liverpoolu. Veza je skroz nekako, nije tako jednostavna, a? Pa zapravo, ako znaš, jednostavno je. Pa to je za svako pitanje može kažeš ako znaš jednostavno. Da, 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 da. Vrlo jednostavniji od Jordan ima nešto na slici, a onda to nešto okay. Na slici se pojavlja. To sam teo da te pitam. Ne, nije to. John Lennon nije imao Čolinu sliku kad je bio u srednjoj nije školi. Imao, nije imao. I Beatlesa i Čole je sve manje i manje. To je nažalost tačno, ali tužno i nije tačno odgovor na ovo pitanje. Čole je trebalo da peva u Beatlesima, ali molim. Je propustio to je Chippy za ACDC. Ne, i, za Iron Maiden, izvini. Za Iron Maiden i nije Čole. Mislio sam da je možda i ovde neka takva priča. Čekajte, čekajte. Cornelije Kovač je bio nekad na koncertu Beatlesa, a komponovao ove razne Čolene pesme. Nisam proverila, ali nije relevantno za ovaj odgovor. Ali nije nužno netočno. To ne znači da ćeš dobiti poen. Probao sam. Čola je bio na koncertu Beatlesa i on se čuje na jednom snimku kako vrišti. Ne. Zbog njega su prekinuli da snimaju uživo. Ne. Ali jesam blizu, jel ima veze s tim što su fanovi jednog i drugih, bukvalno bi ga rastrgli? Ne, nema veze s time. Ali ima veze sa nečijim nastupom. Sa nastupom nečijim? Da. Čolinim. Yes! Dobre! Čola je nosio ja, neku majicu Beatlesa na nekom svom nastupu. Sigurno su nastupali na nekom istom mestu nekad. Ne. Beatlese su zvali engleski Čola. Ne. Vratite se na nastup. Nastup. Čolin nastup. Čekaj, Čola je skidao neke pokrete koje vidio od Beatlesa. Ne. Kakve su oni pokreti imali, samo drmeli glavu. I to što kažeš. Čekaj. Ja sad imitiram Beatles. Sreli su se u Indiji kad su bili zajedno na Goji. Sigurno sam da su popušili neku Lulu Mira, ali nije to. Čole pre Lennona bio sa Yoko Ono. I to mi stilisalo na pesmu Glavu luda. Gori vatra sad u nama. Da, ali ne. Ajde neki hintić. Pa, sećate se kako su nekada davno mladi pevači učestvovali... Na nekim dobrotvornim stvarima ili na humanitarnim koncertima. Pa nije dobrotvorni, više su to festivalčići neki. Dobro, a ono... E, u žiriju je bio neko iz Beatlesa i kad je čuo Čolu, rekao je ja kad bi ja znao ovako da pevam. Jeste, baš u žiriju idu ovi iz Beatlesa da budu uživati. Ponestalo kin. Mesam. Potrošilo se u Indiji. Čekaj. Čola je bio na festivalčiću kao mlad dečačić. Jeste. I nije pevao Beatlesa ništa, nije ih imitirao nešto. Nisam ja to rekao. Zar nisi rekla? Pa, Jel pevao neku pesmu Beatlesa to? Jeste. Dobro. I oni su ga čuli? Ne, nego je to svoju prvu nagradu svoje publike, zato što je pevao 67. Kod Herceg Novog pesmu Sunčane Beatlesa. Skale. I dobio prvi javni nastup je to zakačao. I osvojio sa tom pesmom. Dobro. Nenade, može 5 poena. Što može? A šta je? Šta je on uradio? Ako godio je imao je nastup da kažem, da, i pevao je Beatlese. Da, ali ne, pokušavam da skontam koju je pesmu mogu da peva. Ne moraš da skontaš, to je rešenje. Ok, ali nešto kod nijako pogleda. Dobro, da, neću se... Da to, ti si oni studenti što dobiju 10, kako hoće još da odgovaraju nešto, da dobiju 11. Niko ne voli Štrebere, tako da prekini. Ok, šta je pevao? Bilo samo da je otpevao pesmu i dobio nagradu publike. Aha, dobro. U Herceg Novom. U Bijeli kod Herceg Novog, jeste. Dobro.
Sljedeća igra je dosta onako napeta, čak i za mene koja sam voditeljka, već sam onako... U pitanju je igra koja zove Odgovori pod pritiskom. Naši igrači će imati 5 sekundi da odgovore na pitanja koje im postavimo, koje su suštinski pa poprilično poznata njima. Od koga da krenemo? Ja sam se prošli put baš izblamirao. Ja isto. Pa ti si jedini prošli put znao. Jedno. Ali jedini si znao jedno. Da, ova igra, svaki odgovor doneće našim igračima po 5 poena, svako će odgovarati na po 2 pitanja. Koje je stanje na tabeli samo, nam reci, molim te? Ne znam sad, to ću da prebrojim kasnije. Jel ja imam neki poen? Imaš, Viko, verovatno... Imaš simpatije publike? 2... Ovo je najteži kviz na kom sam učestvovao u životu. Pa meni je samo žao, ja sam mislila da je mnogo prosto. Da, baš je prosto. Ovo tuni stihovi koji se ne rimuju i nemaju smisla. Jel, hoćeš da ti oduzmem još jedan poen? Znači... Ne, bude dosta. Ja, hvala ti, mislim, to su stihovi koje sam ja izabrao. Čekaj, mogla stvarno poeziju da donesem. Ako sljedeći put kad ti budeš birao stihovi, ti izabere svoje. Kad ti budeš radio tvoj kviz. Apsolutno. Istina je da nismo dali nikakve smernice. Svako je mogao da tumači kako god hoće. A dobro, tako je zanimljivije. Krećemo od Marka. Ajde. Jesi spreman? Ajde, Mark. Uvek. Ok, znači ovako ću i kad ti pročitam, onda ti odbrojavam. Kako ide puno ime i prezime pevača Bebi Lazanja? Marko Perković, recimo. Pejaković. Nije. Petrušević. To je Thompson. Pantić. Purišić, dobit ćeš 2 poena. Perković je Thompson. Nenade. Na kojoj konzoli je inicijalno objavljena igra The Last of Us? PlayStation. Koji broj? Trojka. Bravo. Majko mila. Pa, jer gledala sam igrice, on se loži na to. Baš sam razmišljala. Ovo sam nategao malo, ali dobro. Da, pa dobro, Pet. Viktore. Molim. Pazi, plače, molim te, budi nežna. Pazi. Za seriju kog stand-up komičara je Neil Brennan pisao scenariju? Louis C.K. Ne. Ćeš jednom? Neću, ne znam, ne mogu da se setim. Dave Chappelle. Bravo! A, dva pojena. Ajde, dva. Yes! A vidiš, provali se ti kad malo čučeš, onda si pametnije. A da, pa ja kolena mi otkazuje. Klecim u kolena. Ajmo, sljedeći krug, sljedeći krug, ajde. Ajmo. Marko. Reci. Navedi 3 predstavnika secesije. Čekaj, slikarstvo ili arhitektura? Sve. Otto Wagner, Gustav Klimt i recimo... Dobro, dobio si 2 poena. Dobro. A trebalo da usmeriš da li arhitektura mi se kaže, se pogubio sad, da to je toliko njih. Ali ja sam ti opet dodatno dala sekunde, pošteno. Znači, krenula sam iz početka, nemoj da se ljutiš. Skoro da odgovoriš na sve, kao na faksu. Okay. Tako se na fakultetu bi ostalo bilo malo da završim. Ajde. Iz kog grada dolazi Tool? Los Angeles. Bravo. Ovo bi baš bio težak glavni, nisi znao. Viktore, ovo je baš lako pitanje. Za nemoj to da mi pričaš. To je već pritisak. Može? Može. Koliko para imaš u džepu? Nije lako pitanje. 17.000. Stvar, dakle ti tolike pare? Ostalo mi. Dokaži. A treba da brojim sada? Pa, mislim, u duhu igre... Pa kako da znamo? 1700. Aj se računaj kartica. Uhu, evo ga, čekaj. Skoro je tačno. Čekaj, ladni ima 17.000 u džepu. Ti si mamet za džeparuše. Ti si, brate, ovaj lik iz ove pesme Cobijeve i Seksijeve. E, imam još ovde. Imam još u ovom džepu. Daćemo ti jedan poen, pošto si pokušao makar nešto da kažeš i bio si relativno blizu. Imam više od 17 ljudi. Okay. Čuti, dođe na... Nenad Pokido, Marko, svaka čast. Ja? Viktore, 3 poena pokušao, brate. Viktor, ti sad u druženju. Okej. Okay. Voli izazove. Dolazimo do naše 6. igre koja se zove Izbaci uljeza. Našim igračima će biti ponuđene 4 neke reči, neka pojma. 3 su povezane, 1 nije. Oni treba da izbace onaj pojam koji misle da nije, da je uljez i da ne odgovara ovoj kombinaciji.
prvi set. Van Gogh, Stella Artois, Tomorrowland i Jan van Eyck. Van Gogh, Van Gogh. Stella Artois, Tomorrowland i Jan van Eyck. Ovo posljednje. Hoćeš da obrazložiš? Jan van Eyck, pa ako gledamo slikar, imamo dva slikara i jedno pivo i nešto. Ne, zeznuo sam se. Ali šta je Tomorrowland? Šta je Tomorrowland? Van Gogh je... Tvoj konačan odgovor. A zašto bi? Sve ostalo iz Belgije. Ne znam. Šta je Tomorrowland? Festival. Kako festival? Festival. Znaš koliko dobar festival? Muzički festival, baš veliko. Čekaj, znate vas dvoje taj festival? Da. Ja znam. Ja znam film. To je La La Land. Ja ću ti pomoći, dakle, u pitanju jeste festival. Ovo sada za ovaj pojam je festival. Čuo sam. Ja kažem Tomorrowland. Okej. Zato što mislim da on nije u istoj zemlji odakle su ovi ostali. Čekaj, ali Van Gogh može se gledati kao band, festival je koji je muzički, to je znači možda muzika. Na muzičkom festivalu gdje imaš bendovi, imaš i pivo, Stella se sigurno kupa na nekom festivalu, tako da ja kažem ovo što je poslednje što smo rekli, Jan van Eyck. Pa Jan van Eyck, da, slikar, ne znam da se po njemu zove neki festival, neki bend, neko pivo. Sad će se baš mnogo zapetlja, ovo je mnogo prostije od toga. Verovatno jeste, evo, moj konačan odgovor je Jan van Eyck. Okej. Tačan odgovor je dao Nenad, dakle u pitanju su Stella, Tomorrowland i Jan van Eyck su iz Belgije, tako da je to sve Belgija kao celina, a Van Gogh Holandija. Čekaj, ali je li Flandrija ili Valonija? E, hoćeš da ti odužem poen? Koliko puta znači da te pitam, da se smiriš? Pa nije fair, ali ovo je jako blizu Belgije, mislim, to je skoro da Belgija. Moglo da bude. Nenad, 5 poena, idemo na sledeće. Tata Belgija nije ni postojala u to vreme. E? Nastavlja lik. Okej, okay, sledeći pojmovi. Ajde. Piece of me, lucky, born to make you happy i listen. Je li to Harry Styles? Ne. Ovo su neke... Ali si blizu... Ajde, to čekaj, mogu da... Čekaj, lucky može da se kaže da je pesma, a ove ostale su vrlo neke pesme, ali sad nemam pojma čije se... Piece of me? Skid Row, Piece of Me. Piece of Me, Lucky, Born to Make You Happy i Listen. Nijedna pesma mi nije poznata od ovih, moram da kažem. To sam se potrudila da ne bude. Hvala ti puno. A poznat je band, da? Vrlo. Aha. Znači, izuzetno, čak i kad bi malo sad povezao, bi fazon, aha, znam ove pesme. Baš, mislim, nisu nepoznate, to hoću kažem. Piece of Me, Lucky, Heaven? Nije Heaven, brate, Listen i Born to Make You Happy. Zvuči mi malo Lana Del Rey. Nije, ali si relativno... Billie Eilish. Nije. Hoćete da vam pomognem, u pitanju je ženska pevačica. Aha. Lucky. Već 50% lakše. Pevačice su obično ženske. Ti ne ide kad si to tako radio? Ne ide mi, zato što nisam čuo ni za jednu od ovih pesama. Evo, ja kažem Piece of Me, moj konačan odgovor. Okej, okay, ne nade. Listen. Okej. Okay. Pa ja ću onda kažem Lucky, ali nemam predstavu šta bi mogo da bude. Ha, Nenad je opet u pravu. Šta da vam kažeš? A da se razumije muziku. Možemo čujemo, molim vas, Britney obrazno. Spears pesme. Piece of me, Lucky, born to make you... I was born to make you happy. Znaš, to posto. Dobro, kako znam. Odobrala si pesme Britney Spears koje nisu poznate. A neću sigurno da napišem Upside It Again. Mislim, onda stvarno nije... Oćeš i listen to, ono kad Beyoncé pokaže vokalčinu... Mislim, ovo kažeš ono toksik ili da kažeš... Ali to bi bilo previše na prvu laptu onda. Znate ovaj, na koga se odnosi pesma Toxic? A na Justina Timberlake? Ne, nije. Na njenog oca? Ne, nije ona pisala. Aha, sad tek nema šalim. Ovo je kao njeni stihovi. Ovo nije, neću ja postaviti to pitanje. Dobro, ovo je neka trivija. Ovo je trivija. Trivija, okej. Na veterinara iz Irske. Eto, ajmo dalje. Veterinara? Šta? Čekaj, nemoš tako tako da idemo dalje. Odakle, ko je pisao veterinara iz Irske? Pa ova pesnikinja koja je pisala tu pesmu, u tom trenutku se zabavljala sa veterinarom iz Irske, koji je inače sada poznati neki dog whisperer na TV-u. I na njega se odnosi, neki lik. Okej. Sljedeći pojmovi. Zlatica, Zambezi, Zeba i Zeta. Zlatica, Zambezi, Zeta? Zeba i Zeta. Zeba. Čekaj, tu ima nekih reka. Ima jedna reka.
A ne, možete i dve, da. A u stvari, ne, ovo je trik. Ovo je trik. Podvalila nam je nešto što liči kao da je reka, a u stvari nije reka, tako da je u stvari jedna reka, Zambezi. A ovo ostalo su životinje. Čekaj, ja sam uveren da postoji reka Zeta. Postoji reka Zeta, ali postoji... Ali ne misli na to. Ti zapuši uši. Ne, koncentrišem se. Masiraš moze. Kad masiram uši, da. Onda... Zambezi, čekaj. Zlatica. Zlatica, Zambezi, Zeba i Zeta. Vrlo ste blizu to... Nismo ni krenuli. ...pojmove. Pa ne, tek masira, mislim, nije... Tek masira uši. Da, okej. Čekaj samo Viktor da čuče. Ja ne znam šta je Zambezi. Reka. Samo reka. Reka u Africi, u Africi? Da. Zeta je isto reka, to je Marko u pravu, to sam čuo za to. Znači ja dobijem barem jedan poen uvijek. I cigare. Ne, to je Drina. Bila je i Zeta. Ja, bila je i Zeta. Dosta je bilo cigara po rekama. Pa jeste, to je nekako priroda. Pa ajde kažem Zlatica. Marko Zlatica. Je to kao krompirova Zlatica? Ne. Nego je... Ne. A znači ima reka Zlatica? Ima reka Zlatica. Onda nas je dvostruko navukla. Čekaj, šta nam je ostalo? Ja sam zaboravio. Zambezi, Zeba. Onda... Zlatica, Zambezi, Zeba i Zeta. Pa Zeba, ja kažem Zeba. Ajde, Viktor kaže Zeba, a Nenade? Ja ću se držim onog mog Zambezi. Zambezi. Dobro. Viktore, čestitam. Ma idemo bre! Znači, masiranje uši. Zlatica, Zambezi i Zeta su reke. Zeba, ptica. Znači. Odlično si ovo uradila, moram da priznam. Double bluff. Ovo je, mislim, da prvo pitanje koje ima smisla. Svaka čast. Ražit ću. U petoj igri. Ćutim. Stvarno ja nema sve smisla. Vreme mislim krompirova Zlatica. Nije. Sve vreme. Ali stvarno, ja ću vas zamoliti da vašeg kolegu takmičara držite pod kontrolom. Znači, ja kad sam bila takmičarka, ja te nisam vređala. Molim te. A dobro, to je njegov stil. Idemo na sljedeće pojmove. Pa oduzmi mu poene, bre. Pa oduzela sam mu već jedan, dodaj pa žao. Dodaj meni. E, oduzmi slobodno, ja i dalje vodim. Nenad kida. Sljedeći pojmovi. Veselin Cvetković, Ilija Čvorović, Mirko Topalović, Luka Laban. Čekaj. Veselin Cvetković, dobro. Da, znam i ja, valjda. Ilija Čvorović. Veselin Cvetković, Mirko Topalović i Luka Laban. Da, znam i ja, recite vi prvi. Znamo sve. Čekaj da masiram uši. Ovo će svima da ide poen. Da, recite vas dvojica prvi, znam pa da ja. Pa prepišem. Pa ovdje su, čini mi se, skoro sam siguran, troje likovi iz dela Dušana Kovačevića, a jedan nije. Šta je posljednje? Luka Laban. Luka Laban. Luka Laban je neki ubica. A? Nije. Ko beše Luka Laban? Pa ne mogu ti kažem, možda ću pomognem. Mislim, možda je nekada i roknuo nekog. Neki DB, a? Znači imamo Mirko, ostali su Mirko Topalović. Mirko Topalović, Luka Laban, Ilija Čvorović i Veselin Cvetković. Sad sam setio ko je Luka Laban. Dobro, okej. Dobro. A ko je Veselin Cvetković? Ja ću da kažem... Ja ne znam ko je Veselin Cvetković. Naš poznati rukometaš. Nije. Ne, to je... Bivši premijer. Kako zvao rukometaš, onaj najpoznatiji jedini? Mogu da vam pomogam da ima veze sa... Jeste Veselić. Hoćete, mislim, ima veze sa filmom. Da, ja mogu da kažem šta ja mislim. Ajde, što ti misliš? Mislim da je Luka Laban. Dobro. Ovaj treba da se izbaci odatle. Dobro, Viktore? Znam tačan odgovor. Bravo, legenda moja, kaži. Mirko. Mirko. Marko? Pa, kako se zove prvi? Veselin Cvetković. On je zato što Mirko Topalović je lik iz maratonaca, Luka Laban iz profesionalca, a ko je još ostao? Ilija Čvorović. Mogu kažem moje obrazloženje, možda je pogrešno. Moje loše obrazloženje. Ajde. Znači, sve likove, sem jednog, glumi Bata Stojković. Tačno. A da li sam ubao kog? Yes. Idemo, kidaš! To su likovi Bati Stojkovića, dakle Veselin Cvetković u Varljivom letu, dobro. Ilija Čvorović u Balkanskom špijunu i Luka Laban u Profesionalcu. Mirko je... A Mirko Topalović je Bogdan Diklić. Ja moram da kažem da ima odgovor takođe tačan. Trojica su likova Dušana Kovačevića, jedan nije. Šta je bilo moja zamisao? Bata Stojković. Da izbacim uljeza. Bata Stojković je bila moja zamisao. Viktor je dobio 5 poena. Ja sam se zeznuo i mislio sam da je Mirko isto Bata Stojković. Mm. Dobro. Gde glumio je ovog Cvetkovića? U Varljivo leto. Umri Veseline Cvetkoviću.
Ok. Dobro. Dobro, sada hoćete da vam prebrojim sve? Da. Ajde. Evo, ajde. 5, 10, to. 15. To. Dobro. U stvari 13, Marko, zato što je izgubio 2 poena jer je bio bezobrazan. Ali sam pogodio ovo, 16, 21. Koliko sam napet? Dakle, ovako, ukoliko je moja računica tačna, a vrlo postoji mogućnost da nije tačna, Marko ima 31 poen, Nenad ima 32 i Viktor jakih 15. Tako da, Nenade, čestitamo. Čestitamo i svim ostalim takmičarima. Jako ste se... Gde je var soba samo za ovo posljednje? Možeš da provadiš slobodno. Da, ovo je baš bio foto finish. Jeste, svaka čast, Nenade. A čekaj, a ova posljednja igra asocijacije? To ćemo da najavimo kasnije, zato što je to za naše Patreonđije. Tako da, ako mi dozvoliš da dođem do tog dela kada završimo ovo... Izvini. Hvala. Vi ste apsolutno nemogući. Mislio sam da ima šanse da pobedim. Možda ima šanse da pobediš u neoficijalnom delu. Ljudi mogu da uplate da vide da li si pobedio. Tako je. Dakle, javit ću ja, ne morate da uplaćujete, javit ću ja ako sam kao pobedio. I za prethodnu epizodu, tako ćemo i za ovu epizodu da snimiti posebno jedan deo kviza koji će biti samo za naše Patreonđije i YouTubeđije i žene koje nas podržavaju na Patreonu i YouTubeu. Tako da uplatite i podržite nas, dobit ćete onda i stare epizode podcasta i nove delove kviza. Hvala vam što ste bili uz nas i vidimo u sledećoj epizodi. Ćao!